Mačak i mesec. U ledenoj zimskoj noći bazen sa crvenim ribicama pretvorio se u klizalište. U njemu se ogleda mesec sav okrugao i žut. Reklo bi se medeni kolač. Mijau, reče Lisko, mačak, beskućnik, lutalica bez krova i ognjišta. Skoči na zaleđenu površinu. Kako je hladno, joj. Slediše mi se šape. Zamjauka Lisko. Klizao se, poklizavao, nikako nije mogao pojesti zavodljivi kolač. Shvatio je da je to samo mesec. Šta da radi? Mjaukao je tako glasno i očajno da se vrtlar Miha probudio. Skočio je brzo iz kreveta i otišao do ribnjaka. Uzeo je nesretnog mačka, ponio ga kući i dao mu toplog mleka. Očaran Lisko odluči ostati od sada u ovoj kući i zaspa u pokrivačima pod Mihinim nogama. Rrrr, preo je kroz san. Nikad više Lisko nije bio mačak, beskućnik. Stekao je pravi dom.